jubilarnoj 100. emisiji ekipa serijala Povratak na selo Radio Televizije Vojvodine došla je u goste kod porodice Bakurski, pobednika u izboru za najpovratak na selo. Domaćina smo zatekli kako se priprema za slavlje. Branislave, kako ste rešili da proslavite pobedu? Evo tako, rešio sam da pozovem goste, zaklali smo svinje, eto pravimo slavlje s njokoljom i tako da ugostimo i vas, vašu ekipu i naše goste i tako da se malo na neki fini način obeleži ovaj naš susret i pobeda u ovom takmičenju za najbolju emisiju. Lepo. Recite mi šta se novo izdešavalo kod vas u vašim životima od prošlog put kad smo se videli, prošle godine kad smo snimali, što kaže, šta je tu, šta ima novo u vašem životu? Pa eto, mi nastavljamo naš posao po starom, ali ljudi me prepoznaju na ulici po tome kako sam učestvovao u emisiji, čestitaju me na tome, na raznim sajmovima na kojima se pojavljujem, ljudi me isto prepoznaju, kažu, e, ti si onaj koji je učestvovao u emisiji, bravo, svaka čast što se vratio na selo, pravu si stvar uradio i tako, eto. Uglavnom sve lepše se dešava. Znači, ljudi gledaju našu emisiju, možemo li reći tako? Gledaju, ja nisam ni znao koliko gledaju dok nisam, eto, učestvovao u toj emisiji. Da li su vas komšije podržavale u glasanju, da li su, što kaže, pomogli? Naravno, sve komšije, prijatelji, kome god sam javio da je anketa u pitanju, svi su se odazvali i glasali jako puno i eto, doprinjeli tome, njima sam zahvalan što sam pobedio. Često vam još jedan put. Hvala vam. Ova vaša emisija Povratak na selo je jako lepa i poučna i mnogo je velika gledanost i mi je redovno gledamo i reprizu i kad je redovan ciklus uvek gledamo vašu emisiju i šteta što je kratka, mogla je bar 15 minuta, bar 15 minuta duže, a može i više, jer neke serije beznačajne puštaju po sat vremena, ovako ovo što je život, što se tiče života naših ljudi u našim krajevima, to je dosta malo i kratko traje. Ljudi su zadovoljni, kogod je gledao našu emisiju, svi nam čestitaju i sa oduševljenjem kaže da smo bili super i da je lep naš život pčelarski i eto malo poljoprivreda, ali mi smo uglavnom pčelari, to nam je glavna struka. Prepoznali su me odmah posle emitovanja ove emisije. Rekli su da je bilo dobro, da je bila dobra emisija, gledali su i podržavaju me oni u školi, zovu me pčelar. On je jako dobar đak, ja sam bio dobar, on je još bolji, ide na razna takmičenja, osvaja nagrade na republičkim takmičenjima, iz fizike je bio, ali ipak pored toga on kaže bavit će se pčelarstvom, ostaće na selu i drugari ga tako zovu pčelar, naučnik. Zadovoljni smo sa vašom emisijom i želim da tako i dalje nastavite. Malo duže da bude, duža emisija i u terminu da bude ranije ili malo kasnije, ne baš u to vreme, 4 sata popodne, još su ljudi na poslu, na njivama, može malo kasnije, tako da bude. Trebalo bi više ljudi da ostaje na selu. Po gradovima, naša deca sa sela stanuju po kočinama koje su bile, po šupama, a ovde im ostaje gro domaćinstvo veliko i da uživaju, da, kako da kažem, ne znam, tamo nema šta da jedu. Negde su podstanari, a ovde imaju velike kuće, maltene palate, a oni žive kao podstanari i kao radnici kod nekih drugih, a ovde mogu da budu sami svoje gazde na svom imanju. Moji unuci Aranđel i Olgica su posebno pametna deca, vredni su, uspešni i ne znam u budućnosti šta oni planiraju i kakav će uspeh, da sad je super sve. Ja bih volila da budu ono što oni žele.
Moji drugari su me podržali u emisiji dok su me snimali kako igram balet i rekli su mi da je jako lepo ispala emisija. Ovo je naš jedan od pčelinjaka koji se nalazi u staroj kući moga tate. Pčele dobro opstaju ovde, mnogo im ovaj teren dobar, povoljan za razvoj. Mi tu dolazimo svakog leta kad skidamo med sa našom ekipom i društvom koji nam pomaže. Svake godine moj suprug posadi neku voćku, rasadi, presadi, oseče i tako da taj voćnjak obnavljamo koliko toliko. Inače, organski, ništa ne prskamo, nikakve hemije nema, sve je prirodno. Šta nam ostane, ostalo je. U proleće pčele oprašuju voće kad cveta, to je jako lepo za videti i osetiti. Voće koristimo u svežem stanju, a sve što se ne potroši u svežem prerađujemo u rakiju, našu domaću rakiju koju koristimo u svojoj kući za naše prijatelje, rođake, kao poklon kad idemo negde i tako. Nalazimo se na jednom od mojih pčelinjaka. Ovde su vam stare društva, proizvodna društva, tamo iza sam formirao mlada društva Rojeve. Ove godine, svake godine težim da povećam broj društva koliko god mogu, ne nešto preterano, ali tako da se ne odrazi na prinos ovih društava proizvodnih. Obično to bude 10, 20, 30, 40, kako koja godina. Ako je povoljna klima i povoljna godina, onda ide više, ako ne, onda manje. Gledam da broj društva nikada ne smanjujem, ali bar nešto da se poveća. Pošto je pčelarstvo specifičan posao i teško jako naći radnu snagu koja će da pomogne meni kada nešto treba, onda se ja orijentišem tako da sve što je god moguće više radim sam. Tako da poslove veće obavljaju članovi porodice, a one sitnije svakodnevne sam obavljam. Onda uključujem decu, pošto sada polako pristižu i oni mogu da rade, da mi oni pomažu. U svim poslovima, naročito o vrcanju meda, tu je moja naravno supruga koja me u svemu tome podržava, pomaže. Da bi se čovjek bavio pčelarstvom, potrebno je da ispunjava nekoliko uslova. Kao prvo, mora da mu je Bogom dano da nije alergičan na pčelinje ubode. A ako taj uslov ispuni, onda mu treba najveći uslov koji je ljubav prema pčelama. Da bi bio uspješan u pčelarstvu, mora jako, jako da zavoli pčelarstvo i pčele kao životinju. Da misli samo na to kako je njima dobro, kako će one da lepo i lepo žive u svojim košnicama, da ih gaji i na to da bude jako, jako obazriv. Ne sme da iz njih izvlači više nego što one mogu da daju, već samo ono što je njihov višak da uzima za sebe. Ja u toku zime, pošto je sada zimski period, kod pčela nemam nikakvog posla. Zato što njima ostavim dovoljno hrane da imaju preko cele zime. I ne prihranjujem ih ničim pogačama ni nečim sličnim, kao što većina pčela radi. Sada ću vam otvoriti samo da vidite kako izgleda jedno pčelinje klube u toku zime. Evo vidite, pčele su unutra između ramova i tu održavaju potrebnu temperaturu kako bi ih normalno mogle da prežive. U prednjem delu su košnice, na prednjem delu ramova, a većina, glavnina hrane im je u zadnjem delu. Kako klube troši hranu, ovde u ramovima ono se polako pomera ka nazad i onda počinje u toku zime da gaji
novo mlado leglo i da obnavlja društvo. Evo, žalosno je što u našem selu, a kao i u svakom selu, sela ipak izumiru. Evo, kod nas, ovde oko nas ima dve kuće velike, ogromne, koje su napuštene, gde niko ne živi. To je tu bi jako... mogli iz grada da dođu, da se dosele, da kupe te kuće. Vrlo su jeftine, u gradu su vrlo skupi stanovi u odnosu na... na to koliko su ovde jeftine kuće. Za tamo jedan stan ovde možete praktično 5 ili 10 kuća da kupite sa kompletnom okućnicom i da se živi i raspolaže sa celokupnom imovinom. Mi našu decu vaspitavamo tako da nauče da rade, da žive od svog rada, da budu sami na svome, svoji na svome, da ne zavise od tuđih gazda, od poslova i da razmišljaju da li će danas imati, a sutra nemati taj isti posao, nego da se obezbede za ceo život, da proizvode poljoprivredne proizvode, da proizvode zdravu hranu. U toku zime nema poslova sa pčelama, ali zbog toga ja to vreme iskoristim da bih pripremio opremu koja je potrebna u proleće. Konkretno, radim ove ramove, sklapam, ovo su vam sklopljeni ramovi, elemente sam isekao. Ostaje mi da na ovim letvicama koje se nalaze sa bočnih strana izvadim žljebove. Evo, ove nisu završene, ove jesu, znači da ih ovde suzim. To radim s ovim malim običnim cirkularom, nemam nikakav profesionalni alat. Ostaje mi još da izbušim rupice na ovim satonošama kako bi moglo da se žice provlače i tako da sve bude spremno kada dođe sezona rada sa pčelama. Ostaje samo da se ramovi dodaju u košnice. Naravno, sam pravim i ostale delove košnica. Evo, ovde su mi neke daske pripremljene za izradu podnjača od tvrdog drveta. Postoje još nazad na sušenju nekoliko kubika dasaka koje su za nastavke koje ćemo raditi kasnije u toku zime. Gledam da vreme koje mi je slobodno preko zime što više iskoristim za te poslove, a da ništa od opreme ne kupujem. Moj hobi su golubovi i gajim ih od ranog detinjstva, od možda 6. ili 7. godine, non stop imam golubove. Ove golubove gajim od neke 94. ili 95. godine, znači oko 20 godina ih imam. To je rasa engleski karijer, stvorena je u Engleskoj, dorađena, inače je poreklom sa Bliskog istoka. Učestvujem često na ovim golubarskim izložbama, izložbama sitnih životinja. Ovde imamo društvo odgajivača u selu i osvajao sam razne nagrade i pehara na tim izložbama. Pored ove rase gajim još i staru rasu banatskih visokoletača, koji su nekada bili jako dobri letači, ali sada se više gaje iz ukrasa i jako je retka rasa, ima ih možda nekoliko samo odgajivača na svetu. Saočići, to je naša tradicija za klanje svinja da se prave. To sam naučila od svoje bake i od svoje mame. I mi dan danas to nastavljamo. Pa verujem da će naša deca u budući i oni to naučiti i tako raditi. To se pravi sa salom, pitaj. To se pravi sa salom, umesi se kiselo testo, malo je 2,5 deci mleka, pola litre vode, kocka i pol kvasca, šećera, soli, jedno jaje, malo kore od limuna. To se lepo meko testo umesi i salo se lepo ugnječi i sjedini.
i kad se ovaj testo izmesi, ostavi se malo da odmori i onda sa salom se premazuje 3 puta po 15 minuta. Ostaje testo da stoji da kisne. Znači to se pravi kao testo i onda s jedne strane, s druge strane poklapa se. I po 15 minuta to stoji. I onda se razvije testo i sa nožem se seče i pravu se kocke, stavi se pekmez i to se presavije i oni se ispeku i onda se uviju u šećer, u prahu i eto, to je to. Prave se i krofne, sad više krofne, retko koji pravi ovako ove salčiće, ali mi smo ostavili tu tradiciju i mi uvek i pravimo tako. Na poziv domaćina, na proslavu pobede došla je i trećeplasirana porodica Jocić iz Turije. Zadovoljni smo što smo učestvovali u toj emisiji. Ova emisija je lepa, edukativna, pogotovo za mlade ljude koji razmišljaju o tome da se vrate na selo. Pa u protekle 2 godine od kako je snimana emisija, svašta se izdešavalo i poslovno i gubitak, eto i mog oca smo u avgustu mesecu i koji je on učestvovao isto u emisiji. Supruga je krenula na specijalizaciju i lepih i tužnih imamo stvari, ali dobro, takav je život koji mora da ide dalje. Konkretno, pre 2 godine, pošto je snimana emisija, ja sam još uvek radila u medicinskoj školi, svi su propratili emisiju, znači i deca i kolege, i bili su svi oduševljeni našim učešćem, pogotovo Ilinim učešćem i to što je Slobodan bio pred kamerama i što je lepo objasnio sve što se tiče Turije i ono što Turiju u stvari čini poznatom. Tako da svima se dopalo, a mi kao porodica pratimo emisiju i generalno znači gledamo vašu televiziju, ali ovu emisiju pratimo. Emisija je, što se tiče tog povratka na selo, jako edukativna i dobro promoviše sve to za povratak na selo. I trebalo bi država isto da malo pogleda mlade na selu, da ih potpomogne, raznim mogućnostima već kakvi to bi trebalo, jer svako ko se vrati na selo trebao bi neki posao da ima, da radi nešto. Kuću će naći, kupit će kuću, ali treba i neki podsticaj za zemlju da bi možda krenuo da radi, da li povrtarstvo, voćarstvo, nebitno. Jako je dobra emisija, tako da nastavite sa tim ratom i dalje. Učiteljica me prepoznala po učešću na televiziji i rekla je bravo što si učestvovao na povratak na selo. Želim da poželim dobrodošlicu svima koji su došli na ovo naše slavlje povodom pobede na izboru za najbolju emisiju Povratka na selo. Naročito hoću da pozdravim naše nove prijatelje iz Turije koji su usvojili 3. nagradu. Drago mi što smo se upoznali, što ćemo eto se družiti. Svim ostalima našim prijateljima, komšijama, rođacima što su nam pomogli da uradimo današnji posao oko klanja svinja i da se dalje družimo, da nastavimo tradiciju koju su još naši dedovi i pradedovi stvorili. Želim da dignemo ovu čašu i da nazdravim u to ime. Živeli domaćine. Živeli. Želim vam prijatan ručak i hvala. Hvala. Vama hvala na gostoprimstvu. Da. I drago nam je što smo došli da vas upoznamo. I eto, što ćemo da se trudimo, da nastavimo, da se družimo. Nadamo se da će biti tako i mi volimo druženje i baš iz onih krajeva nemamo. Eto.
gledamo turije samo na televiziji. Sad će Kako je tamo kod vas? Da li se vraćaju neke porodice na selu? Da li... Pa ima, da li ima. Živi selo nekako. Pa da pravo da vam kažemo, otkako je ta emisija snimana, dosta naših prijatelja i prijatelja se kupovali kuće u turi, tako da ima poprilično dosta mladih porodica. Generalno se i mladi ljudi u turi bave poljoprivredom. Puno ih ima i onako su to, zemlja je tamo baš plodna i vraćaju se iz Novog Sada, dolaze konkretno naši kumovi koje smo mi venčali. Isto je taj dečko iz Novog Sada došao na imanje svog dede i tu je, znači tu i živio, ženio se. Tako da baš dosta mladog sveta se u turi bavi poljoprivredom i živi na selu. I ovde. Pa i ovde. Ima tu neko kuparo što je došlo iz Renjanina ovde na isto dedino i babino imanje i rade zemlju. I... Pa tako da, a emisija je sama po sebi vrlo zanimljiva jer pokazuje to selo zaboravljeno, nažalost, u ovo neko prethodno vreme je selo bilo zaboravljeno. Sada kada je u gradu situacija takva kakva je, svi se nekako vraćaju odakle su potekli. Sad je red da vidimo svoj podcast.